U poseti Šapcu nalazi se grupa učenika iz bugarskog grada Šumen koji su u okviru integrisanog dečijeg centra bave drvorezbarstvom, a koji su želeli da posete Šabačku školu primenjenih umetnosti. Zaista smo presrećni što smo u prilici da ugostimo mlade kreativce iz bugarskog grada Šumen. Oni su ovde kod nas nekoliko dana u poseti školi primenjenih umetnosti i našem gradu. Moram da pohvalim i učenike škole primenjenih umetnosti koji su evo i za vreme raspusta rado došli da se druže, da razmene iskustva, da upoznaju elemente druge kulture, da steknu nove prijatelje, da se oprobaju nekim novim veštinama. Ovde je u pitanju pre svega drvorezbarstvo, ali naravno oni će i slikati, crtati, jer to su mladi ljudi koji su kreativni i koji svakako mogu mnogo toga da pokažu jedni drugima. 18 učenika iz Bugarske družit će se sa učenicima škole sve do 6. jula. Sa profesorom drvorezbarstva razgovarali smo o prvim utiscima o gradu Šapcu i druženju. Prvo искам да благодаря на Želi prvenstveno da vam poželi dobar dan, da vam se zahvali srednjoj školi što je dobio poziv i što je imao priliku da poseti ovaj predivan grad Šabac. Da su oni dobili poziv da dođu i da naravno očekuju da im se uzvrati taj poziv i da ovo bude početak jednog velikog prijateljstva između dve škole i da se međusobno posećuju i da naredne godine očekuje da umetnička škola u Šapcu poseti njih u Šumenu. Učenici Šabačke škole primenjenih umetnosti kao i njihovi vršnjaci iz Bugarske odmah su našli zajednička interesovanja i uživaju u uzajemnom upoznavanju. Lepu priliku da pokažu svoje umetničke sklonosti i talente imaju na kreativnim radionicama gde zajedno svoje utiske prenose kroz crteže i drvoreze. Učenici škole primenjenih umetnosti i učenici parlamenta, smera drvorezbara recimo, dosta smo se obradovali zbog ove prilike da upoznamo i da se družimo sa našim vršnjacima iz Bugarske koji imaju ta neka slična interesovanja kao mi za umetnost i to. I obradovali smo toj mogućnosti da mi jednog dana posetimo i njih, isto vidimo kako je kod njih, kao što su oni danas videli kako je kod nas i ovih dana što će vidjeti. Ona sada crta mesto koje smo posetili juče, tvrđavu na Starom gradu, kaže da joj se jako sviđa grad, da joj se jako dopada škola i zato hoće da ima neku uspomenu na grad. Za narednu godinu planiran je nastavak saradnje kroz posetu učenika Šabačke škole primenjenih umetnosti gradu Šumenu i integrisanom dečijem centru.